Dobar dan, dobri ljudi, pozdrav narode, dobrodošli u novi video. Novembarski dan, 15 stepeni je na polju, idealno za vožnju, tako da sad ćemo pitati mog saputnika da li želi da ga provoza malo po gradu. Rangeru, da li si za neku vožnju danas, prelepo je vreme? Jedva je dočekao, ljudi, jedva je dočekao da krenemo malo, da obilazimo, da se vozimo. Tako da, 15 stepeni, ljudi, novembar, full vreme za vožnju. Tako da ćemo sada krenuti u jednu vožnicu, a usput će vam brat ispričati neki vic malo da vas oraspoloži, nasmeje, čisto da ne bude samo neka bezveze vožnja. Tako da, ljudi moji, vežite se, krećemo. I ljudi, krećemo lagano, idem nešto da zemu na privatno da završim. Reku, što da ne snimim neki video kad se već vozim, da upotpunimo komplet sliku. Samo malo da se uključim na put pa ćemo nastaviti. Pa da nastavimo dalje sa pričom, pre svega dobrodošli u novi video i dobrodošli na kanal Bajkerske pustolovine. Ispričat ću vam jednu priču, radi se o jednom dečaku i njegovom ocu. Tako šetajući gradom, dečak vidi neke bajkere na motorima i pita tatu zašto su ovi ljudi što sede na motorima ovoliko srećni. Ćale mu sad odgovara ono da ga odvrati od motora, da mu prikaže neku ružniju sliku o tim ljudima, o bajkerima. Kaže, gledaj poštovanje burazeru, to je ono o čemu vam upravo pričam, to je kodeks ponašanja među bajkerima i svaka čast na tome, meni se to baš dopada. Nego da nastavimo dalje sa pričom. Odgovara Ćale sinu. Kaže, gledaj sine, oni nisu normalni. Imaju neku čudnu filozofiju, misle da su slobodni, vole vetar u lice, kišu, prašinu, sunce. Svoje prijatelje nazivaju braćom, ako treba pomažu jedni drugima. Čak i ako se ne poznaju, oni se pozdravljaju. Kada stanu i siđu sa motora, oni se grle kao da se godinama nisu vidjeli. Žive za trenutak i ne misle o tome da mogu poginuti bilo kad. Međutim, ovaj mališa kaže tati, tata molim te kupi mi motor. Tako da, poenta ove priče, mališa je shvatio na svoj način da su bajkeri srećni ljudi, da vole da voze motore, da je to lepo. Da bajkeri nisu tamo neki čudaci koji divljaju motorima, luduju, nego su porodični ljudi i vole i uživaju da voze motor i da putuju. Naravno, to stoji da je vožnja motora opasna, jer vozači automobila uopšte ne paze na motoriste. Naravno, ima i motorista koji divljaju, obilaze odavde odande, ali to sad nije bitno. Bitno je da ne može to niko da vam opiše rečima, znači morate da osjetite to i da zavolite, prosto da volite vožnju motora i takav stil druženja i šta ja znam. Tako da to bi bilo to što se tiče ove priče, a sada idemo dalje, imam jedan vic za vas, nadam se da će vam se svidjeti. Ali pre vica mora jedan aplauz. Sede dva drugara, piju kafu i pričaju, sećaju se nekih stvari iz mladosti i to. I ovaj jedan ga pita, kaže, jeli brate, jesam li ja kao mali bio ovako odvratan i strašan? Ovo mu odgovara, kaže, brate, kad smo igrali žmurke nismo te ni tražili. Thank you.
Mališa, ćao. Mališa je zbunjen. Evo, digo je rukicu, Mališa se javio, maši. I nastavljamo dalje da patroliramo. Pozvao sam se malo po gradu, obavio sam šta sam imao, a vi udarite jedan like pa se vidimo u nekom novom videu.